iskreno da. Kako što ti jedan vrlo po 2 pive sad? No i kaj se? Ali ima petić ima B52? Ima sve pa pa. Ima. B52 ima, a Kilmer ima. Kaj si napio? Hoću Kilmer. Ovako, moram nazvati staro da... Nas kaj Da pitam da koliko stoji. Nas kaj bijak, daj. Reći Ja ću biti seksualno. Šuti. Reći da je vidim uče. Nije, a sisa. Tu, ja bi bila seksualno uče. Ja bi seksualno kraj. Šuti puta puta. Ja dam seksualno. Ej, mama! Daj mi tapu. Tata! Do koliko smijem? Bum pri Šmitu sam. Evo, nazovite do koliko smijem i ti meni sad mami ide. Tu se troša, pa. Ne možeš cijelo ostati. A zavoj sam. 10. Gledaj, Halo? Do 20, dajte mi do 12. Kako do pol 10? Do 20. Ala, Isuse. do 11. Ti šuti, do 20. Do 12. Kako je to blesav stvorenje? Aj. Kako je to blesavo? Do koliko sme? Kako je to blesav čovjek?